Zdravo drugari i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu koji nije knjiški, mada će biti dosta premeštanja knjiga, tako da bude možda i neka reorganizacija polica i bude mogla da vam snimim onda neki nenužno novi bookshelf tour, ali da vidite eto kako izgledaju i police uz to. Danas je utorak, 25. oktobar i ja se pripremam da se iselim iz stana u kom sam živela 8 godina, okruglo, manje više, malo jače, mesec, dva jače. Vreme je da se menja, novi stan je mnogo sladak, pokazat ću vam ga kada za to dođe vreme. Ja sam već počela sa rasklanjanjem stvari, to nisam snimila pošto se malte ne svodilo na bacanje smeća, ali danas bi trebalo da vidim sve delove stana u kojima sam nešto odlagala i tipa ispod kauča ne znam šta imam. Znači ovde imamo 8 godina skupljanja stvari po stanu i pitam se samo gde je sve to stalo s obzirom da sam u garsonjeri. Za danas je plan kad završim smenu, pošto sam danas od kuće, da znači pregledam fioke u kupatilu, da pobacam šta mi ne treba, da pregledam šta mi stoji u kauču, da pobacam šta mi ne treba, šta mi stoji ispod kreveta, toga se posebno plašim, viseću, da spakujem sve, recimo sudove koji mi ne trebaju, da mogu da ih prebacam, sve što može sa te strane. Za sutra je plan da se pakuju knjige, mada je to možda počinje večeras, da se pregleda sva odeća, da se baci, donira, proda, mada verovatno neću prodavati, preveliko mi je to cimanje, pokloni sve što mi nije potrebno, da se vrati kući, nešto što želim da zadržim, ali mi ne treba trenutno. I onda ostaje u petak da dođe drugar da prenesemo ove manje police za knjige i da prenesemo knjige i odeću i sve. Da bih u nedelju, onda pošto subotu radim, u nedelju ribala stan i u ponedeljak će doći moj deo nameštaja koji je moj, pošto je više od pola stana moje ovde, odnesu nazad za Rumu, a neki manji deo da mi prebacu u novi stan. Tako da eto, potrudit ćemo se danas i sutra što više možemo da uradimo i treba da odem da uzmem ključ od stana, tako da onda u petak zvanično počinjemo da premeštamo stvari. Eto, nadam se da volite da gledate ovakve videe i da ćete uživati u ovom životnom raskršću sa mnom, jer ja kad sam došla u Beograd živim u istom stanu, nikad se nisam selila, tako da mislim da je stvarno krajnje vreme. Razlozi za selidbu su različiti, ne bih o njima sada, ali drugi stan je mali, ali je ušuškan, nema terasu, ali ima odvojenu spavaću sobu i mislim da će mi ovde najviše nedostajati pogled sa terase i mačka iz komšiluka. Zdravo drugari, 15 minuta do ponoći je. Ja trenutno, kasno sam jako krenula, ali trenutno sređujem fioke u kupatilu. Bacam sve što mi ne treba, vidjeti ćete, gomilete me smeća. Organizovala sam kozmetiku iz fioka u 3 neka 4 nesesara i ostalo mi je još nešto sitno, ali mislim da ću to moći u neku kutiju da stavim. Donju fioku sam isto nešto preturala, pobacala pola što se nalazi u nju, pošto nisam nešto ni koristila. Sad ću da izvedim višak peškira, ostavit ću ih nekoliko. Ove ostale ću sve da spakujem negde, da budu spremni da se prenesu. Imam tu iznad neke police koje su odvratne i koje ću da bacim, samo da vidim prvo šta ima unutra, šta je za bacanje, šta je za čuvanje, vraćanje kući, nošenje u novi stan. Onom što mi se ovo ovako uvije jako lepo. Jedva čekam da pređem u drugi stan, ali me ovo toliko smara i zamara da je to nevjerovatno. Tako da sad ću da nastavim pa da vidim šta je kako dalje. Inače, zanemarite moje nokte koji su užas, ali ovo je neki sestrin lak koji je bio nešto limited, nemam pojma i nema ga više, ne mogu ga kupim. Bio mi je mnogo lep, pa sam odlučila da ga držim na noktima bukvalno dok se ne desi ovo. A desilo se zato što sam gulila
tapete sa onog zida u kuhinji, što kad snimam za radnim stolom vidite u pozadini ono kao cigla. Znači sve sam rasturila, stvari su svuda. Ovo je spakovano, ovo mora negdje se spakuje i ovo mora negdje se spakuje. Ali sad ću preverim i tu šminku i da vidim da bacim. Ja imam pored sebe kesu, pa da bacim. Znam da ovo sad izgleda kao apsolutni haos, ali poenta je da su to stvari koje mi trebaju i koje treba da spakujem, tako da ih sad neću posebno nešto slagati. Samo neka stoje tu, neka postoje. Sljedeći korak je ogledalo. Iz ogledala sam izvadila neke stvari, kao što vidite poluprazno je. Ali, volim što mi je neki upaljač, što vidite, to sam palila konce, vjerovatno. Ali sada ću da... Predomislila sam se i ispakovala sve što mi neće trebati do ponedeljka, tako da ovako trenutno izgleda ogledalo otužni prazno, inače sve ovo. I ovo je ostalo u visećoj. Znači imamo prst, začini, supe, kaše, Neskvik, prezle, brašno, 2 čaše i ovo od začina što ima ovdje kafa, prst, tanjiri. I to je to, vidjet ću još pre polaska, definitivno spakujem većinu tanjira. Dakle, moram sad da rešim ovaj haos koji sam sama napravila. Šporet, to jest rešat ću da oribam. Idem sad da slušam. Sjajne. Kao što ste vidjeli, sredila sam viseću, povljela sam iz frižidera sve što treba se baci, bacila sam, što treba se ostavi, odvojila sam. I sad sam ga isključila iz struje da ga otopim večeras. Pošto trenutno ne mogu, Nikola mi je zauzeo kupatilo, ne mogu da uđem, sad ću da pređem na knjige.
Četvrtak je posle ponoći, nisam vam mnogo snimala proces zato što sam povadila sve i stanje u totalnom haosu. Ne znam šta sam vam rekla do sada, ali sad je zvanično povađeno i spakovano sve iz kupatila što je trebalo, iz kuhinje isto, iz ormara skoro sve. Neke stvari izbačene, neke stvari spakovane da mama odnese kući, a neke treba da vakumiram, pakujem u kese pošto je kasno pa ću da vakumiram sutra prepodne. Knjige još nisam odmakla dalje s njima, to ću da vam snimim. Posle podne će mi doći drug da mi premesti knjige i odeću i sve što sam spakovala. Mislila sam da ću da snimam više, ali stvarno ne mogu, preskačem lom i još da preskačem stativ. Tako da, bukvalno lamčina da pokažem koji je lom, jer da bih očistila morala sam prvo da napravim haos jer sam morala sve da izvučem. Kratak update iz kupatila pošto Nikola spava jer je 4:30 ujutru. On je normalna osoba, možda malo prelegao. I dalje je lom, ali je malo manje lom. Izbacila sam pored kontejnera da pokupi neko kome treba, možda ne baš 10, ali 6, 7, 8 kesa velikih onih za smeće, srebrne roze, puni stvari. 3 takve kese sam ostavila mami. Nisam spavala. Kao konjina radim i pakujem. Dobro jutro. Petak, 28. oktobar. Šiške zanemariti, moram da perem kosu. Nisam spavala. Izašla sam da jedem jer sam počela da umiram u gladi, a i da gledam izlazak sunca. Iako je prehladno i ne znam da li je to pametna odluka, ali unutra je posle više sati i dalje toliki haos da ću ja dobiti nervni slom, a ovaj put stvarno. Spakovala sam svu obuću, torbe, iznela sam sve što mogu da iznesem iz stana i sada bi trebalo još malo da sklanjam da bi moj kauč mogao da se vidi od stvari. Sa knjigama još nisam ni počela. Ne znam. Mrtva sam, kao kjer sam umorna. Ali ništa, jedem i nastavim. Što se više sunce diže, to se više vidi.
Trenutno idem subote, znači još 2 dana do selidbe. Trenutno idem s posla i idem u novi stan. Juče se nisam javila posle zato što sam otprilike samo imala nervne slomove, jer ništa ne ide po planu. I onaj deo sa skidanjem knjiga sa velike police i pakovanjem nije šao po planu, jer sam je to sigurno pola sata držala uključeno. Napunio mi se telefon popunila mi se memorija i snimilo je možda minut i po. Ja sam prebacila, koliko sam knjiga povadila s police. Povadila sam sve osim onih klasika gore i onih sa dna police. Ona mala polica je trenutno netaknuta. U novi stan je prebačena sva odeća i prebačena je možda 1/3 knjiga, ako je i 1/3 knjiga. I Nikola je danas bio super, pa je, dok sam ja bila na poslu, preneo kofer knjiga. Koliko god je stalo u taj kofer, nek je stalo 15. Pošto su upakovane kabasto, to bi bilo dovoljno. Sad kad stignem do zgrade, ići ćemo da jedemo. Nikola je našao neku pizzeriju. Pa ću da raspakujem odeću, da spakujem ormar, da ne bi to radila sutra i preko sutra. Tako da, eto, idemo da jedemo, pa ću da vam pokažem kako stan izgleda pre useljenja, da biste onda vidjeli kako će da izgleda kad ga ja nadesim kako želim. Polako ulazim u ulicu, tako da neću još mnogo da pričam. Htjela sam samo da kažem da nisam želela da idem na sajam ove godine. Nije mi se dalo, tako da neće biti ni sajamskog videa. Ali sam danas poslom otišla na sajam da ispratim neku promociju knjige, tako da sam kupila Nikoli knjigu koju ja želim isto da pročitam i 2 mange i eto kad uđem u stan to mogu da vam pokažem i eto vam onda sajamski book haul od 3 knjige. U 4:10 ujutru, ponedeljak, 31. oktobar, dan moje selidbe. Lice mi izgleda još užasno crveno, ali u stvari je do mraka. Ja imam nervni slom. Dosta stvari sam prebacila, dosta stvari sam spakovala na policama, više nemam ništa ni na jednoj, ali tu i dalje ima da se pakuje i u stanu je i dalje
totalni haos. Ja više ne znam dokle ovo treba da se sklanja, da ne bi bilo haosa. I bukvalno od 2 ujutru do sad sam, sedela da dođem sebi, jer nije mi dobro od svega ovoga. I ne znam šta mi je ovo trebalo u životu. Sad sam bukvalno otišla i istuširala se, ispraznila bojler, sedela pod vrelom vodom, sedela u tuš kabini. I kao, evo, sad gledam kroz prozor u stan i dalje je lom. Uglavnom nije ni malo zanimljivo, to moram da priznam. I iako, onako kako sam koju stvar unala u novi stan, tako mi je bilo prilično onako uzbudljivo i jedva čekam da pređem tamo i sve to super. Ali ovo je katastrofa. Mislim da nemam više toliko da pakujem koliko je samo haos, jer sve stoji po sobi. Ništa od posljednjeg noćnog pogleda na grad, jer se od magle bukvalno ništa ne vidi. Evo ovako, kad bih snimala, ne bi se znali da treba uopšte se vidi grad. Ali kad vam snimam ovako, vidite kolika je magla i nije mi uopšte mutan kadar. Napravimo mjesto za troje, ja sam nazad sa stvarima u stojećem položaju. Kao debil. Ubacili smo sve stvari u stan, to jest nabacali, tako da to mene sve posle čeka sređujem i tada ćemo pričati. Ja sam opet u gepeku, ali ovaj put imam mjesta da sedim. Tako da, lagano još jednom ću se vozim do
Drugari, zvanično je 6. novembar, pošto je prošla ponoć, nezvanično, to je za mene i dalje 5. jer nisam spavala. Htela sam samo se dotaknem onoga što ste videli u ovom videu, tokom ovog videa. I da vam kažem da je, kad pogledam oko sebe, i dalje u toku raspakivanja, mada sad ovde je ostalo gomila nekih sitnica i kao čim sklonim veš koji sam izvedila i mišljenje, bit će odmah manji haos. Ali, eto, završila sam sa onim stvarima koje ste gledali do sada i to ću da vam snimim nakon ovog mog obraćanja. Znam da je video već dugačak, ali verujte mi da sam 50% stvari koje sam pričala naročito isekla, jer sam išla tako neke detalje, zato što mi je valjda bilo lakše da podnesem celu situaciju tako, ali pretpostavila sam da vas to neće da zanima uopšte, pa sam izbacila. Kao što vidite iz ove pozadine, koja vidim da će biti jako lepa pozadina za snimanje knjiških videa i mislim da će mi u buduće ovo biti mesto za snimanje takvog tipa videa. Složila sam sve knjige, par nekih sam skinula sad s police usput i vidjet ću, verovatno ću ih staviti na neke humanitarne licitacije ili nešto slično. I one police koje ste vidjeli da sklapam su takođe nameštene, tako da ću sada da vam pokažem kako sve to izgleda. Ono što sam htjela da dodam jeste da, znači, ostalo mi da sklonim, vidim knjigu koju nisam našla mesto, super, ostalo mi da sklonim sitnice i slike koje su tamo bile po zidovima, stoje bukvalno u ćošku, neraspakovane i tako će i da ostanu dok ne nađem onu dvostruku lepljivu traku koja ne ostavlja tragove po zidovima. I to je to u suštini. Eto, ostalo mi je da vam sad pokažem te police i ostalo mi je na kraju, kad sklonim sve ove sitnice i gluposti, da vam pokažem kako stan izgleda. Ono što u narednom periodu nameravam da nabavim jeste još jedna velika polica, pošto pored one definitivno ima još mesta. Na svim ovim policama ima još pomalo mesta, ali tačno znam otprilike šta će tu da ide kako budem kupovala knjige. Tako da, recimo, evo Kosingas prvi deo mi stoji ovde, njemu će trebati prilično mesta kad ga budem sakupljala. I neke još serijale treba da završim. Tako da će definitivno biti premeštanja po ovim policama. Treba da uzmem par nekih sitnih stvari još što se tiče stana i to je to onda. Tako da, ajde da ja vama pokažem kako police izgledaju i da vam kažem eto ukratko gde sam šta smestila od knjiga. Za početak, ovde gore su klasici sve do Elene Ferrante, a pošto definitivno nemam klasika da popunim cijelu ovu policu, iako ne znači da ih u nekom momentu neću imati, od Elene Ferrante kreće savremena književnost i ima pored malo domaće pored malo domaće književnosti. U ovoj vitrini stoji Stephen King i ovde vidite da sam ostavila mesta za još Kinga, dok su ovde dole horori. Na ovoj polici je Tolkien, Martin, Vukodav, ovo je Sanderson, ali šta je ovo? Evo, da, ovo je sve Vukodav. Ne, ovo nije Vukodav. Aha, ovo su one 3 zbirke, Legende 1, 2 i 2 i ovo je Sanderson. Sandersona takođe planiram da skupim još, tako da ćemo vidjeti kako će na kraju izgledati ova polica. Ova polica je pomešana svašta nešto. Za početak naučna fantastika, ovde još malo domaće naučne fantastike. Ovo mislim da je zapravo fantazija, ali sam ostavila tu. Stojiljković i Gajić i slična tematika. Ovo dole su trileri, u suštini je sve Karizi osim jedne knjige. I ovo je Božidar Damjanović Benedikt. Ovde imamo mange koje planiram da nastavim da skupljam, tako da neće moći sve da stanu u ovu gajbicu, ali eto, pošto je gajbica Neđe i Naruto će ostati tu, a ostale ću smisliti gde ću. Ovo je Irvin Welsh, ovo je Lee Bardugo i stoji ovde iz prostog razloga što su knjige prelepe. I ovo dole je Neil Gaiman i Terry Pratchett, a ovde su knjige o umetnosti i to će u nekom momentu verovatno završiti negdje drugdje, jer planiram ove sve da skupim do kraja. Kada je u pitanju spavaća soba, moram da vam snimam iz ovog ugla zbog kreveta.
Gore imamo ove neke malo kabastije knjige, ovde su knjige za, ajde kažemo knjige za odrasle. Malo tematika narkomanije, malo nešto drugo. Ovo ovde su u suštini sve knjige koje su kabastije. Da, ima Tolkiena, ima Martina, koje nisam htjela stavim na onu policu jer su velike. Imamo malo mitologije, malo umetnosti, malo feminističke literature i s ove strane su za sada stripovi jer ih nemam ne znam koliko. I gore mi stoji Crna orhideja jer ne može stane ni na jednu policu. Ovo ovdje je fantazija, počevši od one inspirisane ruskim folklorom, preko Viktorije Švab, Aleksandre Braken, Sally Green. Ovo ovdje je, Ransom Riggs. Ovdje dole imamo vampirske priče i neke teenage horore. Potom imamo teenage priče o vešticama, to je dečije. I dalje imamo, ovo su Charlie Bone, moje knjige za decu. Ovo ovde su one 7 svetskih čuda, onaj serijal koji sam isto čitala kao klinka. Dole imamo malo epske fantastike, ovo je sve young adult i dole je zbuđeno sve na kraju. Princezini dnevnici, neće da mi fokusira jer je svetlo čudno. Princezini dnevnici, nešto knjiga za decu, Čarobnjak iz Oza, ovo je Roald Dahl, Svet je jedan kreativni centar edicija i ovo su knjige o muzici. Tako da uspela sam nekako da uglavim sve, ali kao što vidite, ne mogu sad da udaljim, moram da legnem na kret. Kao što vidite, ovdje tamo ima mesta za još jednu ovakvu policu i kako kolekcija knjiga bude rasla, tako ću je verovatno nabaviti u nekom momentu. Što se tiče one police, izvinjam se zbog ovog jorgana, ne mogu sad to sklanjam, inako ću da legnem uskoro. Što se tiče police za kupatilo koja je trebalo da stoji iznad WC šolje, ova nije dovoljno visoka da bi stala. Tako da, trebala nam je primarno za peškire, tako da je ona sada u spavaćoj sobi. Volim što se vide knjige po podu. U hodniku nam stoji ovaj čiviluk i polica za patike, što znači da je patike treba stoje tu. Za sad kačim stvari ovdje, ali verovatno ću da skinem da ne bi prljale zid, mada uspjela sam da, kao što vidite, udaljim od zida i trenutno se stvari na njega ne naslanjaju, a za dalje ćemo da vidimo. To bi bilo to od mene za sada. Vidimo se verovatno u još par nekih kadrova kad posklanjam još ove sitnice po stanu i to bi onda bilo to od moje selidbe. Navikla sam se već da je ovo moj stan, sve je nekako došlo na svoje kad sam poređala knjige, onda više nisam imala osjećaj da sam u tuđem stanu, mislim jesam, ali kao moj dom, moje boravište je. I to je to. Živi se ovdje kao da sam od uvek ovdje bila, tako da to je skroz super jedna stvar, brzo sam se navikla. Kraj i dalje ne poznajem, ka gore da, jer se ide ka ulicama u kojima sam bila, ali kad dole ka Kneževcu pojma nemam. Ali prošetat ću pa ću vidjeti, bože moj. Eto, to je to, vidimo se kad sve bude na svom mjestu. Dobila sam stan u normalu, tako da ću sada da vam ga pokažem. I neću vam pokazivati sobu, zato što Nikola i Grednici tamo, a i u suštini ste videli, mislim videli ste zatrpano stvarima, ali videli ste, nema šta da se vidi u njoj, krevet, ormar i police za knjige, koju ste videli kako sam složila, tako da ajde da vam pokažem kako izgleda stan, pa da završavamo s ovim videom. Ovo ovdje su stvari koje tek treba razvrstiti, neke sitnice i to će tako da stoji za sada. Ovdje će da dođe još jedna slika. A stativ je tu jer treba da vam snimim video. A ovo su neke od slika koje čekaju da budu okačene. Ovo ovdje isto. I evo ga knjiški kroz radni kutak. Knjige koje stoje na stolu ne držim tako bez veze nagomilane, već treba da vam snimam video. Eto, to bi bilo to. To je moj novi životni kutak.
Nadam se da vam se ovaj video dopao, da vam je bio interesantan, a mi se vidimo u nekom sljedećem koji će, nadam se, biti vrlo, vrlo uskoro. A do tada, kako maš? Doviđenja.